Dobar dan svima. Ja ću samo kratko. Od danas sa nama novi šef stručnog štaba Slavljo Đorđević. Tako da predajem mu mikrofon i odgovornost veliku. Prvo, htio bih sve da vas pozdravim. Nadam se da ćemo imati dobru saradnju. Htio bih se zahvaliti predsjedniku Ivici Tončevu i upravnom odboru što su mi dali šansu da vodim ekipu radničku. Ja sam ovdje igrao, imam mnogo prijatelja. Smatram da je radnički klub među četiri u Srbiji. Klub koji je davno bio najgledaniji klub u ligi. Situacija je takva kakva je, raspored je takav kakav je, ne trebamo da kukamo. Sigurno da ovaj tim ima ozbiljan potencijal, jednostavno splet nekih okolnosti na mestu tu gde jesu. Ono što ja mogu da obećam u svoje ime, u ime stručnog štaba, da ćemo dati sve od sebe da stabilizujemo radnički. Treba mnogo rada, ja se nadam da će se publika vratiti, da podrži ove momke i da zajednički svim silama, svi zajedno uspemo u tome. Hvala vam. Kolegi novinari, možete početi sa pitanjima. Izvedite. Toma Todorović, politika. Čestitam na dolasku i želim dobrodošlicu. Sami ste rekli da je radnički među četiri u Srbiji, ali u ovom trenutku pozadnji. Šta treba uraditi da se vrati na ono mesto koje mu iskreno pripada i treba da pripadne? Koliko poznajete igrače i ko je u stručnom štabu da se ne bi javljao ponovo za reč? Dobro, sigurno u stručnom štabu rođeni Nišlija, Predrag Anđelović, moj pomoćnik već 6-7 godina, Nikola Petrović, kondicioni trener, i Ostaće Đorđević i trener golmana Igor. Što se tiče poznavanja ekipe, sigurno da poznam ekipu i od prošle godine i sad. Jednostavno, ono što sam ja primetio, treba da se poradi malo na disciplini, da nađemo način da rešimo ako ima nekih problema unutarnjih ili ako ima nešto. Opet kažem, ne znam te neke dublje probleme, jedno je kad gledate utakmice, a jedno je kad ste unutra pa da vidimo šta je. Ali sigurno da ću pokušati da promenim neke stvari, da podignemo tu neku disciplinu, da smanjimo te individualne greške, mogu bi još nešto da vam kažem što se tiče igre, ali ne bi to ja uvek ostavljam u slačionici, ne bi ja to da iznosim. Ali jednostavno, ja verujem u to i ova ekipa stvarno ima ozbiljan kvalitet. Prošle godine većina ovih igrača igrala Evropu i došla u situaciju da ispada iz ligi. Jednostavno, to je meni nezamislivo. Ok, u ovom delu ove godine stvarno je težak raspored i utakmice koje su u tom teškom rasporedu, koje su izgubili možda nekad i nesrećno. Ove druge utakmice koje su igrali su jako dobro, jednostavno neke stvari se ne poklope. Takav je fudbal. Ja sigurno, što sam rekao u uvodu, sigurno ću pokušati da ispravim dosta tih stvari i da će se to desiti, da ćemo uspeti u tome, ne znam, ali poenta da stvarno radimo, da zavučemo rukave i da damo sve od sebe. I ne moram ja vama da pričam, vi ste Nišlije i vi dobro znate kakav je to klub i kakav je to grad. Ja i kad sam dolazio ovde par puta kao trener, ja sam stvarno bio i zadovoljan, ne moram to kažem sad kao šef stručnog štaba, ali ako pogledate moj intervju, ja sam to uvek potencirao i uvek i u Nišu bilo teško se igra. Tako da mi moramo da vratimo taj kult kogo dolazi ovde, da znaju da je ovde, da bi uzeli bod, ne 3, da mora mnogo krvi znoja da prolije. To su neke stvari koje ću ja pokušati njima da unesem, tako da ću uspeti u tome, ponavljam, ne znam, ali sigurno da ćemo se truditi. Ekipu dobro poznajem, ali opet kažem, poznajem ih sa terena, kad sam igrao protiv njih, kad sam spremao utakmice, analize, ali dok ne uđete unutra, dok ne vidite te neke stvari, više od toga ne mogu da vam kažem. Kristina Krstić, Sportski žurnal. Evo prvo pitanje za vas, što imam nekoliko pitanja. Recite mi kakve zadatke i koji su ciljevi koje je upravo postavila kod vas? Dobro, da se stabilizujemo. Takmičenje je tako kako je.
play-off je na 3-4 boda, ispod toga trenutno smo tu, tako da u principu stabilizacije, da ne dođemo u situaciju, evo sad baš pričam s pomoćnikom Đorđevićem, mojim prezimenjakom, kaže ja sam ovde tu živim, jako sam imao stresan period, da dođemo u tu situaciju, da ne daj Bože da radnički ispadne, što to bi bilo za mene ne samo poraz, nego jednostavno ja o tome ne mogu da razmišljam. Znači, stabilizacija kluba, da budemo stabilni, da ćemo završiti u play-off ili u play-out, ali ne smemo doći u situaciju da publika i javnost drhti da radnički možda ispadne iz lige. Ali ja opet kažem, toliko je mala linija između play-offa i play-outa i ja sam ubeđen samo neke stvari da i ne sumnjam u to da ćemo ispraviti dosta stvari da radnički zaslužuje. To je moje lično mišljenje i sve ćemo nekada da budu play-off. Evo na početku u uvodu je sportski direktor rekao da vam predaje mikrofon, ali odgovornost. Preuzeli ste ekipu u trenutku kada se okrenuo ceo taj krug, sada dolaze utakmice ponovo sa najjačim srpskim ekipama, Čukarički, TFC, Partizan i kažem veoma nezgodan trenutak za vas trenutno. Pa dobro, ja sam to znao, nije to meni iznenadilo, ali jednostavno u fudbalu za mene nema idealno. Mi ako izguramo ovaj period, posle nam dolazi malo lakši period. Tako da, kad je najteže, tu moramo da vidimo od čega smo napravljeni. I igrači, i ja, i svi. Zato sam i rekao da je jako bitno da svi budemo u istom pravcu, da potržimo. Nije fudbal svetlo upališ i ugasiš. Jednostavno, dobro je što imamo koliko toliko sad vremena u pauzu, da to iskoristimo, da probamo u hodu to da rešavamo, ali opet kažemo, odgovornost je takva kakva je. Moja odgovornost je u javnosti, igrači meni odgovaraju, ja upravi, tako da sve ima ceo taj neki redosled odgovornosti, ali opet kažem, tu sam, svestan sam svega toga, mora se borim, ja sam po prirodi borac, tako da ne sumnjam i daćemo sve od sebe. Nekad u fudbalu treba i sreće, mislim da poštenim radom i zalaganjem sreće se zaslužuje i da ćemo se stabilizovati. I još jedno pitanje, kako će izgledati radnički i kako će fudbal igrati? Pratili smo vaš rad, pratili smo rad prethodnika Trajkovića, kada uporedimo, definitivno će biti neki. Dobro, ja opet kažem, i malo pre sam pričao sa stručnim štabom, dosta stvari, ja konkretno što se tiče ofanzive ne bi nešto toliko menjao, ali sigurno što se tiče discipline, što se tiče borbe, to mora se podigne. To mora se podigne, kao što sam rekao na uvodu, jednostavno da ekipe koje dolaze u Niš moraju da znaju da je to vruće gostovanje. Smatram da je to možda nešto onako što fali u ekipi. Eto tako, to je onako prvi minusak. Hvala vam. Hvala, izvolite. Dušan Jocić, Mocar Sport. Rekli ste malo pre da ste uvek, kada ste dolazili ovde, govorili da je teško gostovanje, ali ste uvek govorili da imate posebne emocije kada god ste ovde gostovali. Pa, eto, u kontekstu tog teškog rasporeda i onoga što sledi, da li je možda su i te emocije malo i prevagnule da prihvatite ovu ponudu i da li je drugačije sada, odnosno da ste odlazili u Radnik i u Vojvodinu? Sigurno. Ja sam odrastao u Crvenoj Zvezdi i počeo sam kao trener u Crvenoj Zvezdi i to je prava onako emocija, ali isto tako u svakom klubu u kome sam radio, i u Vojvodini i u Radniku, ja nisam igrao. I sigurno klubovi gde radim, ja uvek imam određenu emociju, jer to mi od toga živim, od toga zarađujem i dan danas ja uvek volim da radim pobedi i volim na pobedi. Jednostavno, to je neki moj kodeks i to je poštovanje prema klubu koji mi dao hleb. Ali je Niš klub gde sam igrao. Tako da, sigurno najlakše je da vi dođete na gotovo, da dođete na neke idealne stvari, pa i u prošlom mandatu kad sam došao u Radnik faktički su ispale. Ali opet taj klub je meni dao šansu prvu u seniorskom fudbalu i ja sam njima bio za. Znači, kad god ja razmišljam koji klub uzmem šta da radim, uvek postoji ta doza emocije zbog koje ja onako prevegnem. Tako da smatram da pored Zvezde ovo je klub gde sam igrao i sigurno da je to imao veliko utjecaj na mene. Još jedno pitanje, što važite, da kažem, za defanzivnog perfekcionistu i ekipe koje ste vodili su stvarno se odlikovali tom nekom čvrstinom. Sad ste rekli da biste tu možda nešto menjali. Ipak,
deluje ovako Radnički, makar statistički, imao mnogo više problema u napadu, malo golova dao. Izuzev jedne utakmice protiv Kragujevca, praktično 9 golova na 13 utakmica. Šta tu može da se unapredi? Prvo, mali temat, mislim, javnost to tako prezentuje jednostavno. Ko što sam rekao, ja sam odrastao u Crvenoj Zvezdi gde sam vodio sve moguće generacije od Petlića do Budinaca i svaka moja ekipa je davala preko 100 i nešto golova. Znači, ja nisam, moja glava i moj mentalitet nije defanzivan. Ali kad dođete u prvom mandatu, Radnike su lice koje je zadnje na tabeli, pa ne možete vi da igrate kao sa Zvezdom na taj način. Jednostavno treba da se adaptirate na tim, na igrače, na ambicije. Suludo bi bilo, tako ne može, sad u drugom mandatu dolazim, u Radnik imam 8 bodova i sad mi nešto mogu da eksperimentišem. Svaka utakmica je na nožu. Znači jednostavno u Vojvodini igrali smo na način, bili smo četvrti, kvalitet je bio takav kakav je, ali jedna jako dobra stvar sad u Srbiji, što više titula se ne odlučuje posle jednog poraza. Znači, vidite i sami, ovo je jako sad zanimljivo prvenstvo. Svako možda dobije, dosta stvari se dešava. Jednostavno treba da se takmiči. U fudbalu, isti Barcelona ne daje 3-4 gola na utakmici. Jednostavno mora znati psihološki moment jako bitan za igrače. Kad su pod pritiskom, to nekad i noga zagrati. Jednostavno, ok, Radnički je igrao ofanzivno, pravio šanse, nije davo golove. Zašto nije davo golove, to ćemo da vidimo. Ali jednostavno neke stvari treba se poklope, da legnu. Ko što sam rekao, ja dosta tih stvari neću menjati što se tiče ofanzivnih stvari, a postoje neke defanzivne stvari koje mi smetaju, jer bitni su bodovi. Bitni su bodovi, ok, kad izgubite od dobre ekipe i hrabru i sve to super, idemo da igramo utakmicu i nema veze, izgubit ćemo 3-4-0, bili smo hrabri, šta to znači? Ja to ne mogu sve to, ko da idete u rat i da nam neko idemo poginemo. Ne idemo da osvojimo, ne da poginemo. Tako da, mislim da treba prvo da se stabilizuje. Na ovaj način treba skupiti bodove. Mislim da Radničkom trebaju bodove. Opet kažem, da ćemo uspeti u tome, ne znam, ali sigurno da ćemo raditi, što sam rekao na uvodu i moj stručni štab i ja, da ispravimo to. Drugo je prvenstvo, bit će dosta lomova, ali ja opet kažem, ja ne sumnjam, mi imamo igrače, ali mislim da nemamo tim. To je problem, mi moramo napraviti tim. Jer tim pravi rezultat, ne pojedinac i ne treba. I ja sam uvijek govorio, kad god se izgubi da ja gubim, treneri budu utakmicu, a igrači pobeđuju. I ne može niko da bude iznad uspeha, tako da od njih sve zavisi. I ti navijači što zvižde, nešto ih mrze, nego jednostavno nisu zladni, to oni moraju da budu svesni. Tako da, mislim da su to neke stvari koje ćemo probati da promenimo. Ja generalno ne volim da obećavam svašta, ne volim mnogo da pričam, ne volim jako kratko, direktno. Od mene nikad nećete čuti ono što očekujete da čujete. Kad je loše, ja ću vam reći, kad je loše, dobro, nikad neću javno kritikovati igrače. To je u 4 oka ću reći, odgovornosti uvek moja. To da znam. Koleginica Ljubica, samo da je dala reč pre. Nije uobičajeno, malo i nakaradno, ali ja ću to da malo preformulišem. Kad se postavlja novinarsko pitanje, onda treba pitanje, a ne konstatacija. Ja ću početi naopako konstatacijom. Vi ste jedan, da ne kažem ispred, ali iz grupe mladih fudbalskih trenera koji su igrali fudbal i bili su u našim najvišim takmičenjima. Radnički ima jednu zdravu kadrovsku politiku kad su pitani treneri. U zadnjih 7-8 godina zna se ko je sve vodio klub. Sve bivši fudbaleri, reprezentativci ili koji su sada treneri. Bio jedan tu koji je imao 5-6 poraza, ispadanje iz UEFA pa na jure. Kako se vi osjećate kad dođete u situaciju kao što ste bili u Surdulici, pa ste sad ovdje ili neki treći klub nije van, uvek vadite kestenje vruće iz vatre. Malo prostora čini mi se da tu ima za neki stvaralački vaš rad i za dokazivanje u onom smislu šta imate i u glavi i koji je vaš kvalitet. I uz to samo još jedno pitanje, pomenuli ste Radnički ime igrača, ali nema tim. Radnički ovih nekoliko, 10-12
utakmica, ne računam početak leta i sve ostalo, imao i tim i igrače. Sad nema Saše Marjanovića, na primjer. Bio je jedan od naših najboljih i ostao je jedan od naših najboljih igrača. Da li računate možda na njega? Dobro. Time bih završio. Hvala. Sad malo konstatacije i pitanje, sve sam pomešao, ali pokušat ću da odgovorim jako kratko. Jednostavno, rekao sam zašto sam bio u Surdulici. Iz Zvezde, napravio sam veliki uspeh, pa sam bio u Vojvodini. Jednostavno, takve su okolnosti. Takve su okolnosti. Prvo, ja nisam teo bilo gde da radim i smatram da samo u ovakvim situacijama možete vidjeti od čega ste napravili. Smatram da je Srbija i takva zemlja i takva liga da je sve nestabilno i nema sigurnosti. I generalno što se smenjuju ovde treneri, opet kažem, ovo je veliki klub, zato i dolaze i bivši igrači, i bivši treneri koji imaju ime i prezime, jer je radnički svim izazov. Sad, zašto neko nešto nije napravio, to nije pitanje za mene, to je za njih. Kada sam rekao da radnički u TDS 12 utakmica ima igrača, nema tim, to su rezultati. Rezultati zato što da su bili malo bolji kod tim, došli bi rezultati. Smatram da ono što vam kažem, za tu borbu, za tu požrtvovanje, na to mislim tim. To je kao neka fraza, konstatacija, ali sigurno da mi imamo igrače, da radnički, ko što sam rekao, prošle godine igra u Evropu. Znači, on nije slučajno u Evropu. Bio, jednostavno su takve okolnosti. Ja sam borac, volim izazove. Inače, dok nisam zaigrao za prvi tim Zvezde, ja sam se kalio 3,5 godine, 4 godine. Gde su bili drugačije vremene, isto zoniske škole. I ovde sam bio i u Nišu, i u Trebinju, i na Umpu, i tu je bilo lomao, ispadnem sa 2 ekipe iz lige, pa odem u Trebinju i osvojim titulu. Jednostavno, sad i ko trener borimo se za opstanak, pa sam se borio za titulu. Jednostavno, to su takve okolnosti. Ali radnički klub, da, kako se pozove, ovo je velika šansa, ali stvarno, ko što sam rekao malo pre i tvome kolegi, da je to i prevagno sam igrao, ovde imamo emociju. A ovi drugi klubovi, to je posao i klubovi koji su mi dali hleb, ja to moram poštovati. Tako da, sve ovo što se predešavalo, ja opet kažem, ne ulazim u te stvari, nisam bio tu i ovo sve što vidim, sve ovo što sam sad rekao, to je moje neko mišljenje kao navijača. Ja gledam utakmice, pratim utakmice, to je ono što je moj prvi utisak. Ali evo, tu su ljudi iz kluba, sad sam pričao s pomoćnicima koji su ovde, dobijem informacije, pa ćemo pokušati i to da rešim. Što tiče Marjanovića, znam da je ostranjen, ja ne ulazim u to, pričat ćemo, razgovarat ćemo, mora znati, ja sam danas prvi dan, tako da nisam ja ni imao vremena, nisam obavio razgovor ni sa jednim igračem, nisam čuo, niti znam šta kako, opet kažem, imam ove 2 nedelje, sad u prvi utakmici pričat ćemo, vidimo šta se dešava, tako da, sigurno ga ja cenim po fudbalera, i plus je Nišlija, tako da to je jedan dobar igrač, ali šta se tu dešava, ja to moram da vidim. Toliko mogu kažem na tu temu. Hvala. Ljubica Jočić, Južne vesti. A kakav je dogovor sa upravom, što se tiče vremenskog? Da li polako razmišljate o prolećnom delu sezone ili je to prerano? Da li... Ja generalno, što sam rekao u uvodu, ja generalno razmišljam od utakmice do utakmice. Stvarno ne mogu, kao što sam rekao, takva je Srbija, ne možete praviti dugoročne planove. Najbitnije je da se stabilizujemo. A imamo takav raspored, takve su okolnosti, znači ne možemo što raditi, šta će biti za mesec, 2, 3, ne, moramo samo da razmišljamo Čukaričkom, pa posle po narednim utakmice i samo je to mi u glavi. Druge stvari mislimo možemo razmišljati. Hvala vam puno. Imate li još pitanja? Ukoliko nemate puno, preći ćemo na